odnosno i bavi se lepim stvarima. Šta misli o Zoranu Kesiću i da li on provlači patriotsku priču preko svoje televizijske emisije? U emisijama Zorana Kesića nema ništa patriotsko, kao ni u emisijama Ivana Ivanovića. To su kao humorističke emisije. To nisu nikakve humorističke emisije, to su pljuvačke emisije, gde se kroz formu humora iznose najstrašnije laži, uvrede, pljuvačina. Znači, to su programi koje finansira spoljni faktor da razbije Srbiju, jer Srbija je jedna od retkih zemalja u Evropi i na svetu gde još uvek postoji sloboda. Nije stanje sjajno, ali kad pogledaš gde su krizna žarišta u svetu, to je tamo gde još uvek postoji koliko toliko slobode, gde nije sve kao Evropska unija, crna pogibija, ropstvo, da ne smeš ništa da progovoriš ili će da te skrate za glavu, kao što je slučaj sa Aleksandrom Dorinom i svim drugim pametnim ljudima u Evropskoj uniji, tako da i Zoran Kesić, Ivan Ivanović i ostale humorističke, po znacima navode, emisije su u funkciji jesu dodvoravanje svetskim siledžijama i satanistima i kompromitacija samih tih autora koji prave te odvratne emisije.